Kao što je i običaj, negde pri kraju godine, obično imamo konferenciju za štampu gde predstavimo ono što smo radili prethodnih godina i gde najavimo ono što imamo do nove godine. Sad smo možda malo poradili, pošto je tek 13. ali ima dosta događanja do kraja godine, tako da smo se zbog toga odlučili da malo ranije uradimo ovu poslednju konferenciju za štampu. Da kažem nešto o 2016. godini, mi u Domu kulture zaista možemo da budemo zadovoljni svim onima što smo uradili. Počeo od nove godine, kada je gost bila Rimlja Čorva, preko sajma knjiga, sajma peglane, sajma lovi ribolova, to su oni programi po kojima je više manje Dom kulture i prepoznatljiv u našem gradu. Naravno, tu su i koncertna sezona klasične muzike. Čini mi se da je ove godine bila jedna od boljih unazad nekoliko godina. Kao što se sećate, verovatno, negde na početku godine smo između ostalog imali i Ruski carski balet, što je zaista bio jedan lep događaj u našem gradu. Jovan Kuludži je bio gost takođe u našoj koncertnoj sezoni. Uki Ovas Kainen, znači gost iz Finske. Beogradska dečija filharmonija je gostovala na kraju, ako se sećate, znači pre nekih 10-15 dana je gostovalo i Narodno pozorište iz Beograda baletom Ko to tamo peva i čini mi se da je to jedan od, ako ne i kulturni događaj godine u našem gradu. Zaista je bilo divno prisustvovati jednoj takvoj predstavi i svi koji su bili u sali Doma kulture su zaista izašli puni pozitivnih pohvala i pozitivnih emocija. Dom kulture je ove godine između ostalog gostio i predsednika države Srbije, gosti su bili ambasador Rusije, ambasador Belorusije, tako da smo imali te neke aktivnosti koje možda nisu tipične za Dom kulture, ali jednostavno u našoj sali je to održano, tako da su oni bili gosti u Domu kulture. Što se folklornog ansambla tiče, mogu da kažem da su gostovali, imali su dva gostovanja, jedno gostovanje na početku godine u Grčkoj, zatim na Cetinju, u našoj zemlji su bili u Zaječaru, Hor je gostovao u Makedoniji i mogu da kažem i za ta gostovanja, za razliku od ostalih, gostovanja Doma kulture i u inostranstvu i u zemlji nisu neka turistička, da kažem, nije turističko putovanje, nego zaista se Dom kulture potrudi da sve troškove snosimo mi, što iz našeg budžeta, što iz budžeta koji dobijemo iz opštine i možemo da se pohvalimo da je hor osvojio treće mesto na festivalu u Makedoniji. Jedna od istih stvari po kojima smo prepoznatljivi je svakako Pirotsko leto, gde je Dom kulture preko amatera svome gradu, onih početnih koncerata koje organizujemo kada su veće grupe u pitanju. Ove godine smo imali i u grupu i Miroslava Ilića, a za slavu grada smo imali i Dimu Ljubojevića ovde na trgu i zaista mislim da su koncerti ispunili očekivanje onih koji su došli. Nažalost, to mogu da kažem da za koncerte i u grupe i Miroslava Ilića interesovanje nije bilo onoliko koliko smo se nadali, ali nadamo se da će narednih godina i naredni koncerti biti više interesantniji možda našim sugrađanima. Što se Pirotskog leta tiče, tu je takođe bilo interesantno, četiri dečije predstave koje smo imali ovde na trgu. To je po prvi put da imamo te neke predstave sa strane kada je Pirotsko leto u pitanju i zaista su i te predstave i oni mališani koji su bili na tim predstavama bili oduševljeni i Dom kulture je u planu i programu rada za narednu godinu stavio takođe još nekoliko dečijih predstava koje će biti tokom Pirotskog leta. Bioskop Doma kulture, mogu da se pohvalim da smo imali preko 10.000 posetilaca tokom ove godine, a naredne godine naravno očekujemo da imamo još i veći broj posetilaca. Tako da kažem, sve u svemu, ova godina za Dom kulture je bila više nego uspešna, a naravno potrudit ćemo se da naredna godina bude još bolja.